Dobar dan, 11 je sat i vi gledate još jedan mozaik u Kragujevcu. Danas tmurno vreme, povremeno će padati i kiša, a maksimalna dnevna temperatura biće do 7 stepeni. Ako krećete negde, obavezno ponesite kišobran, ali narednih dana nas očekuje nešto lepše vreme. Biće malo hladnije, ali će ipak biti nešto više sunca od sledeće nedelje i nešto više temperature. Mi smo za danas, kao i u svakom mozaiku, spremili dosta različitih tema, biće tu dosta gostiju, a evo čemu ćemo danas govoriti. Druga kragujevačka gimnazija je organizovala dan otvorenih vrata, tako da ćemo danas u emisiji saznati koje sve to smerove nudi ova srednja škola i kako je izgledala promocija onoga što nudi osnovcima. A zatim ćemo pričati o međunarodnoj manifestaciji Pismo Ćirilovo, koje se organizuje već niz godina unazad, i vidjet ćemo i čućemo kakvo znanje su ove godine pokazali osnovci u Kragujevcu. A u drugom delu emisije ugostit ćemo učenike prve tehničke škole koji učestvuju na jednom interesantnom takmičenju koje organizuje kompanija NOARK, i oni se predstavljaju sa jednim projektom, ali će oni nešto više reći o samom projektu i upoznati nas sa ovim takmičenjem. Ali ono što je takođe bitno, možemo da im pomognemo da osvoje neku od nagrada tako što ćemo da glasamo za njihov projekat. Na koji način, saznaćete nešto kasnije. Biće tu još nekoliko zanimljivih tema u međuvremenu. Predstavit ćemo vam i jednu lepu knjigu. Neko će dobiti na poklon tu knjigu, ali sve to tokom emisije. Tako da mislim da je dovoljno razloga da ostanete sa nama sve do pa skoro 12 sati. Na samom početku emisije pogledat ćemo izveštaj Automoto Saveza Srbije. Saznat ćemo kakva je situacija na putevima i da li ima negde zastoja ili eventualno radova koji bi vas možda zadržali na nekom putovanju koje ste planirali ovih dana. Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Porast dnevnih temperatura smanjuje opasnost od poledice. Međutim, jučerašnja kiša donela je opasnost od odrona kojih i danas može biti. Takođe, meteorolozi za danas najavljuju i sneg u brdsko-planinskim predelima koji krajem dana i tokom noći sa padom temperature očekuje vozače i u nižim predelima. Podsjetit ćemo vozača kada je na kolovozu sneg, led ili poledica, u saobraćaju mogu biti samo vozila opremljena zimskim gumama. Međutim, bez obzira na vremenske prilike van naseljenog mesta, obavezni su uređaji za povećanje trakcije koje postavljamo samo kada je kolovoz potpuno prekriven snegom i ledom. U popodnevnim satima očekujemo pojačan saobraćaj zbog početka vikenda, kada će na putu zbog većeg broja vozila sigurno biti usporene vožnje i zastoje. Na redu su informacije koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Još danas saobraćaj se obustavlja u vremenu od 8 do 16 časova na deonici Brodarevo-Žuti Kuk-Prijepolje zbog radova na sanaciji odrona. Alternativni putni pravac tokom obustave je Kolovrat-Jabuka. Obustavljen je saobraćaj zbog radova na regionalnom putu Despotovo-Zmajevo, a zbog toga se vozači teretnih vozila upućuju na obilazni put preko Vrbasa, Savinog sela, Despotova i Bačkog Petrovca. Slično i na Sećanskom putu u Subotici, a zbog izgradnje brze pruge saobraćaj je obustavljen i u mestima Novi Žednik, Bačka Topola i Mali Iđoš. Na delu autoputa Ražanj, Aleksinački Rudnici u smeru ka Nišu, zbog radova na vijaduktu preko Ražanskog potoka za saobraćaj je zatvorena desna traka, dok se saobraćaj odvija dvosmerno levom trakom u smeru ka Beogradu. Na putu Paraćin-Davidovac izvode se radovi na zameni dilatacije na mostu preko reke Crnice, a vozila se neizmenično propuštaju uz pomoć semaforske signalizacije. Neizmenično propuštanje vozila i uz pomoć semafora takođe očekuje vozače na deonici Zlatibor-Borova Glava. A slično i na putu Gornji Milanovac-Kragujevac, gde se zbog radova na mostu preko reke Despotovice vozila takođe neizmenično propuštaju. Prema poslednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema zadržavanja.
Vozite bez žurbe i poštujte sve saobraćajne propise. A naš operativni centar 1987 vam je u svakom trenutku na raspolaganju za pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Nastavljamo sa mozaikom i pratimo aktualna dešavanja u Kragujevcu, a jedno od takvih dešavanja je i dan otvorenih vrata koji je organizovan juče u drugoj Kragujevačkoj gimnaziji. To je bila prilika da se osnovci, ali i njihovi roditelji, upoznaju sa smerovima u ovoj srednjoj školi. A o ovoj temi danas razgovaram sa Ivom Stanišić, koja je učenica druge Kragujevačke gimnazije, i Jelenom Stevanović, profesorkom srpskog jezika i književnosti u drugoj Kragujevačkoj gimnaziji. Dobar dan, dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, dan otvorenih vrata. To je nešto što srednje škole inače organizuju tokom godine. Šta ste juče organizovali, kako je to izgledalo, kako ste pokušali da privučete osnovce da upišu vašu školu? Pa evo, otvorena vrata nekako postaju tradicija u drugoj Kragujevačkoj gimnaziji, tako da smo i juče imali dan otvorenih vrata koji je osmišljen na jedan interaktivan i zanimljiv način za učenike osmih razreda i posjećenost je bila velika, to eto bih istakla. S druge strane, bilo je jako zanimljivo i zabavno za učenike jer su mogli da se uključe u brojne radionice zajedno sa učenicima gimnazije, od eksperimenata, kvizova, karaoka, asocijacija i nekih nagradnih igara koje smo pripremili za njih. Tako da mislim da je to bilo korisno jer su mogli da pitaju i svoje vršnjake o njihovim utiscima, mogli su nas kao profesore da takođe pitaju ono što ih zanima i sve ovako proteklo u jednoj lepoj, kreativnoj, da tako kažem, atmosferi radnoj. Tim za prezentaciju škole je inicirao prosto taj projekat otvorenih vrata, ali moram da kažem da se veliki broj kolega uključio u organizaciji, tako da je to ovako bilo na jednom kvalitetnom i lepom organizacionom nivou. Dobro, lepo je što ste učestvovali i vi kao profesori i učenici koji su tu pripomogli, a i mislim da su nekako oni bliži osnovcima ovako po godinama, pa im je možda i bilo i zanimljivo to što ste i vi učenici učestvovali u organizaciji. Pa evo, Iva, na koji način, šta ste vi to pripremili, kako ste učestvovali u organizaciji, šta ste pokazali, šta ste prezentovali budućim srednjoškolcima? Pa naš smer, konkretno, mi smo za engleski jezik napravili štand i odlučili smo se da to budu karaoke zato što mislimo da je to stvarno dobar način da približimo osmacima kako mogu kroz opuštenu atmosferu da uče i da se približe engleskom jeziku. A ostali smerovi su približili uz, na primjer, prezentacije nekih stvari iz biologije. To je, na primjer, radila profesorka biologije sa prirodno-matematičkim odeljenjem. Mi smo takođe izabrali pesme koje oni znaju, kao što su pesme od Amy Winehouse i rock muzika. Takođe mogli su oni da biraju sami šta će pevati i dosta osmaka je u stvari pristalo da sa nama to odradi. I nama je stvarno bilo jako zanimljivo i osjećali smo stvarno lepu atmosferu, tako da mislimo da će dosta osmaka u stvari izabrati naš smer. Dobro, koliko, evo sad me baš zanima, slušam o toj muzici i o karaokama, koliko muzika utiče na klince da ih privuče engleski, koliko preko muzike nauče engleski jezik? Naravno, to nije učenjenog pravog engleskog koji se uči nakon to u školi, ali ipak dosta njih to privuče i žele da pevaju, da slušaju šta god od muzike kako bi eto i usput naučili engleski. Da, pa kroz filmove i kroz muziku skoro svi su zavoleli engleski jezik i nekako kroz to što nam je najbliže mi smo se u stvari odlučili za taj smer. Posebno muzika koju prati današnja omladina je uglavnom na engleskom jeziku, tako da mislim da stvarno nema tu greške kada izaberemo englesku muziku za
predstavu našeg smera. Mi uglavnom u školi imamo zanimljive radionice i iz nemačkog i iz engleskog jezika na kojima često puštamo pesme i na nemačkom jeziku. Naprimjer, juče na Otvorenim vratima imali smo jednu pesmu na nemačkom koju su također đaci mogli da poslušaju i pogledaju tekst. I također kroz naš smer možemo da dobijemo i sertifikate, na primjer besplatne iz nemačkog jezika. Eto, dobro, nastavit ćemo i posle o tvom smeru koji si upisala. Ajmo da nastavimo sa profesorkom da pomenemo malo druge smerove. Koje to sve smerove nudi Druga Kragujevačka gimnazija? U Drugoj Kragujevačkoj gimnaziji postoji 6 smerova. Dakle, opšti tip gimnazije, društveno-jezički smer, prirodno-matematički i specijalizovano odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima za filološke nauke, kao što je Ivino odeljenje, scenske i audio-vizualne umetnosti i odeljenje za sport. Tako da, ono što bih istakla, da generalno svi smerovi, naravno učenici se odlučuju prema nekim svojim afinitetima, jel tako, i predmetima koji će slušati na tim smerovima, ali svi smerovi pružaju dovoljno znanja i veštine koje će obezbediti prohodnost na dalje fakultete i za dalje školovanje. I ja bih istakla nešto što je možda karakteristično za Drugu Kragujevačku gimnaziju, to je ta jedna podsticajna radna atmosfera za đake prvenstveno, koje uvek ohrabrujemo da se u nečemu možda novom oprobaju ili da prosto ono što im lepo ide da to usavršavaju, a i istakla bih pozitivnu atmosferu koja je u našem kolektivnu, koja se svakako prenosi i na đake i prosto mislim da taj odnos koji je negde odnos tolerancije i poštovanje nekog timskog rada sigurno donosi najveći uspeh. Što se tiče pojedinačno smerova, eto, možda da kažem za one koji se još uvek nisu odlučili ili imaju negde dilemu da je možda opšti tip gimnazije negde mesto za njih, zato što pruža jedan širi raspon, da tako kažem, i znanja i intelektualnih mogućnosti i oni su zaista nakon završetka pripremljeni da mogu na bilo koju stranu i bilo koji fakultet. Što se tiče društveno-jezičkog smera, prvenstveno je akcent na društvenim naukama, na jezicima i zaista uvek su nam jaka i dobra odeljenja društveno-jezičkog smera, tako da u tom smislu ko voli jezike i društvene nauke može da se pronađe. Prirodno-matematički, naravno prvenstveno za prirodne nauke, matematika, fizika, hemija, ali ono što mogu da kažem da učenici tokom gimnazije zaista se još uvek pronalaze i uopšte nije isključeno da neko sa prirodnih nauka ode na jezike i obrnuto sa jezika na medicine, tako je, pronađu se prosto i to je sasvim u redu. Bitno je da oni ipak sa tim znanjem i sa onim što su postigli da mogu dalje da nastave. Posebna pažnja se poklanja specijalizovanim odeljenjima gde je nešto manje učenika, to su uglavnom odeljenja sa 20 učenika, najviše 24 u filološkim odeljenjima. I to stvara ovako jednu lepu atmosferu, prosto manje učenika, onda više vremena da se posvetite svakom pojedinačno. Odeljenje za posebne sposobnosti za filološke nauke u tom smislu specifično da jezik slušaju u grupama, što je pogodno za učenje stranih jezika, imaju mogućnosti da razvijaju govorne veštine na časovima retorike, da se bave lingvističkim istraživanjima u okviru lingvistike. Tako da, eto, zaista, ko voli strane jezike, prvenstveno preporučujemo taj smer. Što se tiče smera za scenske i audio-vizualne umetnosti, to je zapravo jedan smer koji je novijeg, da tako kažemo, datuma u našoj školi. Zapravo tek 4 godine je. I mislim da na tom smeru zaista učenici steknu lepa znanja o pozorišnoj filmskoj umetnosti, o medijima, o različitim formama audio-vizualnih, da kažemo, nekih formata, projekata i vrlo često se rade projekti dramskog tipa, multimedijalnog, tako da ko voli umetnost ili je naklonjen nekim umetničkim fakultetima, mogao bi zaista ovde da se pronaći. Dobro, koliko je... Ja se izvinjavam da ne zaboravim sportiste, pošto su nam i oni sada jako uspešni i donose brojne nagrade i u plivanju, u rukometu i u svim, da kažemo, tako da za sve njih koji su inače i profesionalno se bave prvenstveno sportom, jer na taj način imaju priliku da budu deo tog smera. Mislim da je to korisno
izvrsno i da su na pravo mesto. Kad ste pomenuli audiovizualni smer i da je to relativno nov smer u školi, koliko je bitno da jedna škola prati trendove kako bi privukla što više djaka? Negde se svi mi trudimo da balansiramo između tog tradicionalnog i modernog. Sada, eto, možda đaci to mogu najviše da kažu koliko smo uspešni u tome, ali meni se čini da je potrebno, zato što je ovo inače period tih multimedijalnih dešavanja i svakako oni imaju određena znanja, sticajem okolnosti jer dosta vremena provode i na internetu i imaju prilike sa različitim sadržajima da se susreću, ali ovde ipak stiču prosto znanja koje se tiče strukture jednog umetničkog poziva i opet jednog profesionalnijeg, naravno, rada i pristupa, tako da, eto, u tom smislu zaista lepo je biti prosto i deo jednog takvog smera. Iva, evo, možemo da predstavimo ono što ste vi, što ste upisali, radi se o specijalizovanom odeljenju, tako? Je li to ono što se očekivala pre nego što se upisala gimnaziju? Kakve nastave, da li je to zanimljivo, koliko može da se nauči i da li bi preporučila nekome da upiše taj smer? Odmah svakako da bi preporučila. Mislim da najteži deo kada osmaci biraju ovaj naš smer je u stvari taj prijemnik koji se polaže pred. Moraju da probiju led, ali naravno naša škola obezbedila je prijemni kao pripremu koju možete da pratite i online i da se dođe u školu i stvarno je super i mislim da stvarno dobro spremi za smer. Naš smer je, mislim, odličan izbor ako volite književnost, zato što imamo odvojenu književnost i srpski jezik i na književnosti stvarno detaljno obrađujemo dela, tako da ako voli književnost, voli da čita, mislim da je odličan izbor da se prosto približi više predmetu i da stekne utisak kako može da dalje uči to na fakultetu. Što se tiče engleskog, imamo ga skoro svaki dan, tako da smo stvarno uključeni u razne radionice i pričamo, dosta radimo neke konverzacije koje, na primjer, možda jezički ili matematički smer ima manje, pošto više radi gramatiku. Sve o svemu mislim da osmaci stvarno mogu da steknu utisak o našem smeru tako što vide da je naša prosto atmosfera u odeljenju dosta opuštena i da nas ima malo, tako da stvarno imamo dobar odnos između učenika i nastavnika i dosta radimo na individualnom planu jedni sa drugima. Dobro, ajde, sad ću da preskočim ono pitanje mišljenja o profesorima, dok je profesorka tu, mislim, sad nije baš zgodno, ali ajde, ukratko, jedan rečenici, da li ste zadovoljni profesorima? Da, sa svima se super slažemo i prosto mislim da je to bitno da sa profesorima imate odnos gde možete da razumete jedni druge i veliku podršku, pretpostavljam. Komunicirate, da, i da imate podršku i neko vetru u leđa da bolje razumete i ono što se radi, a i generalno imamo podršku i u temama svakodnevnog života. Da, pa to je uzeto što je Iva pomenula, dakle, eto da se nadovežem, da zaista imaju mogućnosti da ne samo kroz nastavne, nego i van nastavne aktivnosti pokažu neke svoje talente, ono što ih zanima i jako su uspešni u tome. Ja ću stvarno pomenuti da nam učenici stvarno donose brojne nagrade iz republičkih takmičenja, iz srpskog jezika, evo pomenuta književna olimpijada, učestvuju na takmičenjima i stranih jezika i veliki broj sekcija koje postoji u školi omogućava da oni ispolje, dakle, neke svoje afinitete, da rade ono što možda, eto, ne stigne se u toku redovne nastave, pa prosto ta sekcija ostavlja prostora za sve to. I stvarno, evo, pomenula bih i lingvističku, literarnu sekciju, dramski studio koji već uspešno godinama radi predstave u našoj školi. Novinarska od nedavno, evo, jedna učenica koja je šestostruki prvak u karateu je pobedila na tom konkursu za đaka reportera, tako da, eto, pored tih nekih stvari postoji nešto drugo što je interesuje. Jednostavno, taj rad i podsticaj da se što više uključe u sve aktivnosti škole, a ima ih mnogo, od, eto, te dečije nedelje koja je protekla, gde smo imali i performans cirkusa,
cirkus i dramatizaciju dela Rani Jad i Danila Kiša i pripovetke Prvi put sasvim na jutrenje, gde se uopšte skreće pažnje na neke porodične vrednosti i na neke probleme odrastanja, ili pak cirkus koji je vrlo jedan složen problem nasilja nekako dramatično prikazuje i prosto nas navodi da se zamislimo da čitavom situacijom. Takođe, brojne književne večeri se organizuju, eto, negde u najavi, pošto ove godine je 125 godina od rođenja i 30 godina, odnosno, da, od rođenja i 30 godina od smrti Desanke Maksimović, u pripremi jedno poetsko veče u lavirintu Desankinih stihova, tako da, eto, da skrenemo pažnju. Lepo dešavanja i vannastavne aktivnosti u vašoj školi. I to je jako značajno i za učenika, a verujem da dolaze i roditelji da pogledaju šta deca rade. Apsolutno, uvek su pozvani, dobrodošli, tako da to je prosto jedna saradnja. Dakle, svi smo mi negde tim, i roditelji, i učenici. I još jedna preporuka lepa za školu. Pa eto, da pozovemo sve osmake koji vole izučavanje i nauke, i jezika, koji vole da eto negde umetnički se možda iskažu, da se druže, da putuju i da eto saznaju puno toga i da se naravno dobro pripreme za fakultet. To je nešto što bih isto istakla. Da, svakako sve informacije mogu da pronađu na sajtu i da se informišu o svemu tome, tako da... Instagram stranica škole je aktivna, sajt se redovno ažurira, tako da sva ta dešavanja koji ima jako mnogo, dakle ne možemo sada da to sve... Ali smo ukratko uspeli, ono najvažnije da kažemo. Hvala mnogo što ste došli danas i predstavili školu i vaš rad. Vidit ćemo se tokom godine, možda ne do kraja ove, ali sledeće sigurno da najavimo neko dešavanja koje organizujete. Sigurno sam da će ih biti dosta. Hvala mi na gostovanju. Nastavljamo dalje sa mozaikom. Izložba Sanje Solunac pod nazivom Tamne niti otvorena je do 16. januara u Malom likovnom salonu. Ovo je šesta samostalna izložba kragujevačke slikarke, druga u rodnom gradu. Izložba Tamne niti Sanje Solunac je nastavak tematske celine koja je pre 8 godina započela svoj razvoj. U centru pažnje je žena. Kroz ženske odevne predmete, nacrtane presovanim ugljem, u samo nagovešta i figuracije, umetnica otvara brojne teme. Crteži su sa papira preneti u digitalne grafike i pokretne slike. Višemedijski projekat koji se bavi raznim socijalnim i kulturnim fenomenima. Tako da je konkretno ova izložba, to je ova postavka crteža i video instalacije, se bavi odnosom umetnosti i emocija. Konkretno sam se u ovom slučaju sam malo više obratila pažnju na te neke neprijatne emocije, zapravo najčešće emocije tuge koje je eto sastavni deo života. Sanja Solunac je završila studije na odseku likovne i primenjene umetnosti Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu. Bila je stipendista Fonda za mlade talente Republike Srbije. Od 2020. godine student je doktorskih studija na Univerzitetu umetnosti u Beogradu na programu za digitalnu umetnost. Ono što je veoma zanimljivo na njenim radovima jeste da se ona prvenstveno fokusirala na tu tradicionalističku tehniku, odnosno na tehniku izvedbe radova suvim presovanim ugljenom, i ono što je još zanimljivo jeste da je ona tu inicijalnu ideju pretočila u jednu novu, taj novi koncept umetnosti, tako što je sve radove prebacila i stavila u okvir te digitalne forme i tih pokretnih slika. Izlagala je u Beogradu, Kikindi, Novom Sadu, a ovo je njena druga izložba u rodnom gradu. Radovi Sanje Solunac mogu se pogledati do 16. januara u Malom likovnom salonu. U okviru manifestacije Pismo Ćirilovo u osnovnoj školi Stanislav Sremčević održano je takmičenje za učenike 8. razreda kragujevačkih škola u poznavanju istorije srpskog jezika i razvoja našeg pisma Ćirilice. Ovo je povod gostovanja Zvezdane Gromović, sekretara književne zajednice Kragujevac. Dobar dan i dobrodošli. Još jedna godina i još jedno pismo Ćirilovo. Koje je već ovo godina po redu? Jeste, ovo je šesta godina po redu. Međunarodno
narodne manifestacije pismo Ćirilovo, koji završavamo zapravo kvizom svih naših osnovaca. Ove godine se prijavilo 13 škola, odaziv je bio dobar. Deca su pokazala zavidno znanje, mi smo se podsjetili, tako da istorija srpskog jezika uvek može nanovo da se izučava. Nemo, kažemo nešto o cilju uopšte ovog takmičenja pismo Ćirilovo. Cilj je da Ćirilicu koristimo što više, da srpsko pismo naučimo što bolje. U svojoj ovoj poplavi, da kažemo, engleskih izraza, što je sastavni deo našeg života, moramo i engleskim da se koristimo maksimalno. Tako da deca malo i to ne zaborave, da je Ćirilica osnov našeg jezika, da taj naš rodoslov srpskog jezika i pisma negujemo i da deca tu dobiju neke prigodne nagrade, da pročitaju koju knjigu, kao postice, jeste, imali smo za prvo i drugo i treće mesto vaučere, plus po jednu knjigu, kao i za mentore, nastavnike, da se za sledeću godinu opet bolje spreme. Uvek postoji oblast koju nismo dobro savladali, koje se vraćamo. Ljudi iz kulture i uopšte iz književnosti uvek pronađu nešto što možda do kraja nisu izučili nikad. To nije do kraja ni naučeno, ni objašnjeno, a kamoli u jednom kreativnom procesu koji uvek traje, gde se klasicima vraćamo, gde opet počinjemo od početka. Mi se u književnoj zajednici Kragujevac trudimo da to održimo, da sve što novo izađe da bude na Ćirilici, da spojimo tradicionalno i moderno, i mislim da do sada smo to i uspeli. Ovo je naša šesta manifestacija, drugi kviz po redu. Kako izgleda taj kviz? Kakva su pravila? To se radi preko platforme? Preko platforme jeste aplikacija, tako da se oni prijavljaju telefonom. Ove godine smo imali 25 pitanja i mogu da pomenem ko je osvojio prvo mesto. Dobro, lepo bi bilo da kažemo. Da, naravno. Osnovna škola Sveti Sava. Drugo mesto je osnovna škola Milutin i Draginja Todorović. Treće mesto je osvojila osnovna škola Stanislav Sremčević. Tako da su bili... Dobro, čestitamo najboljima, naravno, ali čestitamo i ovima drugima koji su učestvovali. Verano su bili dobri. Nismo imali netačnih odgovora. Sve su znali. Samo je pitanje brzine, eto, možda malo i tehnike, ko je prvi odgovorio, ali zapravo su pokazali... Znači, svi su u globalu pokazali jedno zavidno znanje, što je za svaku pohvalu. Pa evo, ove godine nismo imali nijedan netačan odgovor. Da li je to možda rekord u odnosu na prošle godine? Kako je bilo prošle godine, kako je bilo ove? Prošle godine smo se malo uhodavali, ali isto tako bio dobar odaziv. 12 škola, ove godine 13. Znači, nadamo se da će sledeće godine biti više osnovaca. Oni su, da kažem, svi u toj nekoj meri znanja koja je potrebna za školstvo, ali ovo malo što treba više i dodatno. Pa sad pričali ste prethodno i o upisivanju srednje škole i tako, sad je prosto nivo znanja uvek podignut na jedan viši stepen i deca moraju da znaju i nešto više i nešto bolje, a i ono što je osnovno mora malo tako da se proširi. Dobro, koliko je interesovanje dece da van onog školskog što imaju programa da uče, da nešto nauči i van toga? Ja mislim da i sad u ovim modernim tehnologijama da oni zaista žele, oni pokazuju i sklonost i želju i traže i pomoć od svojih mentora, što i dobijaju i od nastavnika i od književnika. Oni su uvek gladni znanja, to stoji, tu se ništa nije promenilo. Samo mislim da je potrebno da im se malo pokloni neka vrsta pažnje, da oni kroz taj neki most između onog što moraju i onog što vole nađu neku sredinu i da se tu izraze, evo, i kroz pisanje kasnije, možda kroz odabir fakulteta koji će da studiraju. Inače, deca su baš bila uspešna i baš smo zadovoljni ovogodišnjom manifestacijom.
Koliko utiče uopšte ovo takmičenje, ovo čime se oni bave, šta uspeju da nauče na to zašto se odlučuju nakon osnovne škole? Koliko utiču ovakvi kvizovi na to da oni više uče, više se druže sa knjigom, a i dobro, i nove tehnologije mogu da se iskoriste na pametan način i da se pronađe nešto što inače ne bi mogli ovako lako da pronađemo? Pa jeste, oni su, kao što rekao, uvek gladni znanja, mada je sad u brzini ovih njihovih obaveza, oni ne mogu baš u tom nekom razdoblju osnovnog vaspitanja da se pronađu. Ali svakako je bitno ko pokaže sklonost ka književnosti, da više čita, da više zna, i tu negde saradnja sa profesorima igra ključnu ulogu. Da, verujem da će ova manifestacija ostati tradicionalna, da će se organizovati svake godine. Manifestacija je podržana od strane Skupštine grada, znači to su dva naša projekta koja redovno idu, da kažem, to je časopis Krilo i pismo Ćirilovo. Tradicionalno, kažem, šesti put, nadamo se da će biti još novih projekata. Umeđu vremenu mi sarađujemo, učestvujemo na raznim književnim dešavanjima, pojavljujemo se tako da se za nas i zna i obnavljamo članstvo. Volili bismo da uvek mlade uključimo, zadržavajući ove naše tradicionalne starije kolege, tako da pravimo tu taj most. Dobro da se to prenosi od generacije sa generacije na generaciju. Oni vole, evo, kad ovako budemo u nekoj književnoj večeri, oni vole, njih to interesuje kako sad napisati pesmu, kako napisati roman. Naročito ih to interesuje, to im je onako malo, jeste zahteva više posla, ali to je kao sad, da kažem, u trendu. Voleli bi da budu poznati pisci, odmah pitaju koliko to vremena iziskuje, da li je to slično kao klasik, i onda tražimo tu neku meru u ovom modernom stvaralaštvu i u onom tradicionalnom. I kod određenog broja dece se zaista vidi želja i volja da se time bave, da im to bude i profesija. Hajde da privučimo sledeće takmičare na sledećem... Na koji način se prijavljuju deca? Kako to ide pre takmičenja? Prijavljuju se na sajt škole. Stanislav Sremčević za manifestaciju Pismo Ćirilovo, u okviru nje je kviz, rodoslov srpskog jezika i pisma, i tu šalju svoje prijave mailom. I to je dovoljno za učešće, verovatno škola napravi neki odabir. Jeste, po dva učenika koja pokazuju znanje na tom polju, i tako da dolaze nam sa svojim mentorima i lepo se družimo, posle imamo i malo posluženje i druženje i priču, pored toga što nose kući i knjige koje će da pročitaju za sledeći put, tako da baš je bilo lepo. Zvezdana, mnogo hvala što ste predstavili ovo lepo takmičenje i nadam se da će još dugo godina biti organizovano i da ćemo se vidjeti i nekom narednom prilikom. Nadam se, naravno. Samo da kažem da smo ove godine izdali Krilo 9, koje je posvećeno gradu Kragujevcu, a u pripremi je i skoro će izaći i Krilo 10 naše književnog kluba, tako da možemo da pozovemo sve da šalju svoje radove na mail Krila. To je, evo samo da pročitam, to je krilo.kzk@gmail.com, da šalju svoje priloge, pesme i da budu objavljeni u ovom našem časopisu. Dobro, i to je neka satisfakcija pojaviti se u jednom takvom časopisu. Prvo se malo družimo, pa posle kroz to oni odaberu neke svoje radove. Imamo i mlađe članove, i starije, i srednju generaciju, tako da drago nam je što još uvek uspevamo da u ovom obliku imamo knjigu. Da, ali vas knjiga sve spaja, je li tako? Jeste, s obzirom da je sad malo modernija verzija, da sve više nema štampanih izdanja. Mi se još uvek borimo da imamo štampano, pa kad imamo u ruci, onda se to... Drugačije je to kada se uzme. Ja mislim, lakše i pročitam. Da, drugačije. Hvala vam jednom na današnjem gostovanju. Hvala i vama, prijatno. Nastavljamo dalje, slede reklame, nakon toga su nam gosti učenici Prve tehničke škole koji učestvuju u jednom zanimljivom takmičenju. O čemu se radi, čućete kroz nekoliko minuta.
Kragujevački vodovod svakoga dana proizvodi i distribuira 55 miliona litara zdravstveno ispravne vode za piće, što je na godišnjem nivou preko 18 milijardi litara. Zdravstveno ispravnu vodu Kragujevčani koriste u domaćinstvima, školama, obdaništima, bolnici, parkovima, na sportskim igralištima. Redovnim izmirenjem vaših dugovanja prema javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija omogućavate redovnu proizvodnju i distribuciju zdravstveno ispravne vode za piće za dobrobit svih građana Kragujevca, a naročito generacija koje dolazi. Voda je život. Znamo da ti treba iznenađenje za novogodišnje praznike. Zato te u najpouzdanijoj mreži čekaju pokloni. 200 GB neta i odabrana tarifa za 2024 dinara mesečno. MTS pokloni traju cele godine. MTS, tvoj svet. Laž i istina u vrtlogu života. Jedno putovanje od prividne sreće do istinskog življenja. Poslednji sati, Jelena Bačić-Alimpić i vaša laguna. Postoji jedno čarobno mesto u koje svi dolaze, gde nastaju najlepše uspomene. Dobrodošli u Vrnjačku banju, dobrodošli u Merkur. U srcu grada shopping mall Kosmos. Zastani i oseti pravi praznični duh. I onda možeš reći, ljubav je to. Kosmos u ruci, kosmos u srcu, kosmos u domu. I da, volim te do kosmosa i nazad. Gledate Mozaik i imamo još jednu zanimljivu priču za vas, a učenici prve tehničke škole učestvuju na takmičenju kompanije Noarki. U toku je glasanje za najbolji projekat, srednjoškolac u oblasti elektrotehnike. Koji je projekat u pitanju, kako se to izgleda, kako je takmičenje, razgovaram sa Mihajlom Antićem, Milicom Miladinovićem i Branislav Karajović. Svi su tu u studiju, dobar dan vam želim i dobrodošli. Evo, za početak ja sam rekao da je u pitanju jedno takmičenje. E sad, o kakvom je tačno takmičenju reč? Pa, takmičenje je organizovala multinacionalna kompanija NOAR. Oni se bave proizvodnjom i baziranjem tih elektroenergetskih komponenata. Oni su takvo takmičenje već bili organizovali u nekim drugim evropskim državama, a evo, ove godine se organizuje i kod nas. Oni su pozvali 10 škola iz Srbije i to su srednje škole tehničke i dali su nam te neke komponente koje smo trebali da iskoristimo minimum 50% tih komponenta. E, dobro, kad smo kod komponenta, evo Milica će sada nam objasniti kakve su to komponente u pitanju, o čemu se radi i kako ste ih vi iskoristili. Dobili smo 23 komponente koje su trebale biti iskorišćene što veći broj njih i da bude nešto funkcionalno. Nije bilo određen tačan cilj, mi smo razmišljali i došli na ideju da napravimo kao malu maketu radnih pumpi koje mogu da se koriste u industriji, u domaćinstvu, bilo gde. I iskoristili smo skoro sve, 95% tih komponenata, na šta smo veoma ponosni. I Jeste znali kakve će to komponente da budu? Ste očekivali tako nešto ili ste imali možda vremena da se pripremite za tako nešto? Pa, nismo imali nešto preterano vremena. Imali smo tipa nekih 20-ak dana za realizaciju tog projekta zajedno sa smišljenjem ideje i svime. Radili smo kad smo stigli. Izlazili su nam iz škole u susret i omogućavali nam da u toku nastave radimo na toj maketi i jednostavno završili smo to tačno na vreme i sve je bilo okej.
Evo sad, dajde da čujemo kakav je taj vaš projekat sa kojim se predstavljate i sa kojim učestvujete na ovom takmičenju. Pa, projekat je... Imamo pumpu, imamo dve pumpe kao jednu rezervnu i jednu glavnu. Okretanjem preklopnika na jednu stranu pale se, pa tasterima određujemo, pali se jedna pumpa. Onda okretanjem... Je li ovo to što gledamo sad upravo, je li to to? Upravo to. I kako, a evo sad možemo taman da objasnimo čemu se radi. Šta znači ovo, sad mi pričate vi, a mi ćemo da gledamo sliku. Pa sada palimo preko tastera start i stop svetla. Aha. Tada je ovaj preklopnik stavljen na ovaj položaj u sredini, a kada je preklopnik stavljen na ovaj prvi položaj sa leve strane, preko tastera start i stop, to su ovaj zeleni taster i crveni taster, palimo ovu radnu pumpu, odnosno na ovoj maketi to je ovaj motor. A kada stavimo preklopnik na položaj 2, skroz desno, tasterima start i stop, palimo i gasimo drugu rezervnu pumpu, odnosno elektromotor. A evo sada smo mogli da vidimo u sredini, kada je preklopnik stavljen u srednjem položaju, možemo da palimo i gasimo neka svetla, na primjer, u toj nekoj prostoriji, pošto je ova maketa napravljena da bude i da se koristi u nekim čak realnim uslovima. Pa dobro, što je najbitnije, pretpostavljam da i žiri koji bude gledao vaše radove i ocjenjivao, da će gledati to koliko je nešto korisno i koliko je upotrebljivo u praksi. Da li je to jedan od ciljeva ovog takmičenja? Pa da. Žiri će biti ljudi koji se razumeju ove stvari za elektrostruke i oni će da ocenjuju od tih pet škola i radova koji budu ušli u taj finalni krug, koji se određuje glasanjem. Glasanjem svako može glasa. I kada se taj finalni krug realizuje, kada tih pet škola bude ušlo u finalni krug, taj žiri će da odredi čiji je rad najbolji i rasporedit će pobednike, odnosno prva tri mjesta. Milice, ko je mentor bio, kolika je bila pomoć profesora? Mentor je bio Danko Andrijanić, on nam je pomogao koliko je mogao i u timu ima još dva drugara koje trenutno nisu prisutna. Nismo mogli sve da ugostimo ovdje, nažalost, ali vidit ćemo i njih sigurno sa nekom drugom prilikom. Da, pa oni su bili na ovom snimku što je malo prebio. Odlično, znači raspodelili ste se, tako? Tako da, eto, i njih smo mogli da vidimo i profesori su pomagali, ko je šta mogao, znao, pomogao, svako je izašao u susret koliko je mogao. Čak i ovi van struke su izašli u susret tako što su nas oslobađali nastave da bi mogli da, eto, da se posvetimo tom. Evo, kad smo već kod nastave, koliko je vremena trebalo za ovaj projekat, vaš si petor u timu, tako? Po otprilike dve nedelje. Radili ste van nastave, je li tako? Pa za vreme nastave mi nismo išli na časove, nego smo išli da radimo to. I koliko, da li ovo prvi put da učestvujete na ovom takmičenju? Prvi put. Je li bilo neke treme? Kako je došlo do odabira tima? Da li ste se sami prijavili ili su profesori odabrali? Profesori su odabrali. Da li ste radili nešto slično nekad u školi? Ne. Na ovog tipa uređaja? Ništa. Dobro, koliko je to bilo iskustvo, neko novo iskustvo, Mihajlo, za vas? Koliko mu ovo znači za neki budući rad, za neke buduće ideje koje budete sprovodili u vašoj školi? Pa znači, mislim, dosta toga novog smo i naučili, a najbolje se uči kroz praksu, naravno. Naprimjer, upoznali smo se s nekim elementima s kojim nismo imali priliku da radimo na običnoj nastavi i bilo je interesantno, družili smo se dok smo to radili, učili smo kroz zabavu. Dobro, koji ste smer vi, koja ste godina? Mi smo treća godina smera elektrotehničar energetike. Dobro, to je vama nekako bilo i najbliže, jer ima i drugih smerova, jer su vam pomagali možda drugari iz odeljenja ili iz drugih smerova? Pa i nisu nešto previše, uglavnom smo mi sami radili i uz pomoć nekih nastavnika, naravno, koji su se u tim momentima tu zatekli i probali vam pomogli.
Milice, koliko je vama značilo, značio ovaj rad sa drugarima, koliko to znači za napredovanje, šta planirate da upišete nakon srednje škole, da li ćete se baviti nekim istraživačkim radom ili nekim inovacijama, je li ima tu nekih novih ideja? Pa, kao što je rekao Mihajlo, pomoglo nam je dosta jer smo stekli neku, tako reći, praksu i novo znanje i sve je išlo opuštenije nego na ovako nastavi, pošto bilo nas je manje i nekako je bila opuštenija atmosfera i pomoglo je dosta da bi znali sutra, preko sutra, ono kad nam bude trebalo da uradimo nešto praktično. I pomoglo je za dalje, za nastavak školovanja i ostalo, pošto, na primjer, ja lično planiram da nastavim ovo zanimanje samo na fakultetu i ostalo. Tako da, pomoglo je dosta da bi znali šta radimo. I dobro, ali vi imate dosta praktičnog rada u tehničkoj školi, pa to jeste, da. Imamo i ovako u nastavi dosta praktičnog rada, ali ovo je nekako još dodatno dobro došlo za nastavak dalje. Evo sad, Mihajlo, pomenuo malo nagrade. Kako ide? Koje ekipe se nagrađuju? Kompanija Noark daje nagrade, ali tako, da. Najboljim ekipama. Koliko je tako to ekipa? Pa, prve tri ekipe koje odabere taj njihov stručni žiri dobijaju, svaka ekipa dobije 3D štampar za školu i po neku novčanu nagradu u vidu vouchera koje možemo iskoristiti, naravno, posle. Dobro, koliko će značiti i ta nagrada za školu, za vas, voucheri? Znači će dosta za školu, 3D štampač se dobija. Moći će da koriste i učenici i profesori. Znači će dosta i u školske svrhe. A sad, evo sad, kažite mi, kakav je sistem glasanja? Preko sajta može da se glasa i za neki od ovih uređaja koje ste, jedan ste vi napravili, e sad za ideju, kako se glasa? Preko sajta Noark ima, ukuca se, i ima sajt njihov i mi se nalazimo na poslednjoj poziciji dole. Piše, dodaje glas i klikne se i glasate, svaki dan može da se glasa. Ste upoznati sa drugim projektima vaših drugara iz drugih škola? Kakvi su drugi projekti? Kako vam se čine i gde vidite u sebe? Da li očekujete neko od ovih mesta? Mislim, na prva tri mesta, naravno. Pa, očekujemo jedan od ta tri prva mesta. Mi smo, što se tiče originalnosti, originalni. Neke škole su imale iste projekte, veoma slične, ali trenutno se po glasovima nalazimo na trećem mestu za sada, tako da mislim da ćemo sigurno ući u taj uži krug, i odnosno finalni, da ćemo na kraju biti u prva tri mesta. Znači, tu može da glasa kogod izađe na sajt, ili tako? Da. Pa dobro, drugari učestvuju, rodbina, prijatelji, ostali, animirali sve. Da. Dobro, to je onaj sajt www.noark-schools.com. Da, može se glasati preko sajta naše škole. I preko sajta prve tehničke škole? Da, tu ima link preko koje može da se uđe na Noarkov sajt. Onda je možda tako i najlakše? Pa da. Dobro, i evo, ja vam želim na kraju mnogo uspeha, želim da dobijete neku od nagrada, svaka nagrada je vredna na svoj način, ali nagrade su samo podsticaj, siguran sam da ćete učestvovati na drugim takmičenjima, da ćete predstavljati vašu školu na najbolji način, kao i grad Kragujevac. Svaka čast na ovome što ste uradili, a s obzirom na to kakav ste kapacitet, siguran sam da ćemo se vidjeti još nekom drugom priliku da nam predstavite još neki od projekata. A hvala vam, naravno, i na današnjem gostovanju što ste došli kod nas u emisiju Naša televizija. Hvala vam na pozivu.
I evo ja ću samo da kažem sad još jednom sajt www.noark, povlaka, pa sad ono schools.com. E tu izađete i glasate za našu ekipu Prve tehničke škole ili na sajt Prve tehničke škole, nađete gde treba da se glasa i eto, pomozite da dobiju, da ovi učenici dobiju neku od vrednih nagrada. A mi imamo i za vas jednu, ne nagradu, ali više kao poklon. Vulkan izdavaštvo je danas sa nama, predstavljamo vam jednu lepu knjigu, u pitanju je knjiga U noći hiljadu zvezda. Ako želite ovu lepu knjigu, možete da pozovete naš broj telefona 209826 i dobit ćete na poklon knjigu Vulkan izdavaštva 209826, jedna knjiga za jednog našeg najbržeg gledalca koji se bude javio na naš broj telefona koji još uvek stoji ovde dole u dnu ekrana. Ovim završavamo današnji mozaik. Sledi vikend, odmorite se, lepo se provedite, a u ponedeljak vas opet očekujemo na ovom istom mestu od 11 sati do 12. Emisija Mozaika. Umeđu vremenu svakako ostanite uz program televizije Kragujevac. Do sledećeg viđenja, prijatno i doviđenja.